Među nama smo ponovo. Već neko vreme putnici na beogradskom aerodromu Nikola Tesla prolaze kroz razne neprijatne situacije. Duga čekanja, neorganizovanost i otkazivanja letova. Ministar građevinarstva, saobraćaja i infrastrukture Goran Vesić je razgovarao sa predstavnicima francuske kompanije Vinci Airports, koji su mu predstavili plan kako će se ovi problemi rešiti. Kako će se dakle rešiti i gužve i kašnjenja letova na Nikola Tesla aerodromu. Ova kompanija je donela odluku da poveća plate zaposlenima u sortirnici, odnosno onima koji rade na sortiranju i prenosu prtljaga, gde u stvari i postoji najveći problem. Nedostaje im oko 100 ljudi. Kompanija Vinci je na sastanku obećala da će zaposleni u sortirnici sa uvećanjem i bonusima tokom sezone moći da zarade i do 117.000 dinara, odnosno do 1.000 evra, a do sada je neto plata za ovaj posao bila oko 60.000 dinara. Kompanija će ponovo pozvati sve koji imaju sertifikate kako bi što pre nadoknadili nedostatak broja ljudi, a kompanija je takođe najavila i bonus dobrodošlice od 60.000 dinara za 3 meseca za svakog novo zaposlenog. Eto, te informacije je danas preneo ministar Vesić, a mi nismo bili ni svesni očigledno koliko ljudi je nedostajalo. E, nastavljamo mi sa našom temom. Zabrinjavajuća svedočanstva i snimci iz okoline Subotice, na kojima ponovo možemo da čujemo rafale koji odzvanjaju šumama u tom području, osvežili su jedno pitanje koje je i dalje tu. Dakle, tu, u našem okruženju, sa svojom problematikom, da li nam je pred vratima još jedna epizoda migrantske krize, otkud u tom kontekstu oružje, ko to oružje nosi, ko to oružje koristi. Hajde da probamo da shvatimo šta se dešava na severu Srbije i da li postoji opasnost da se sve to možda i proširi. Među nama su Nikola Kovačević, on je pravnik i stručnjak za ljudska prava, i Mirjana Dmitrović, ona je urednica portala Maglo Čistač, koji nam se javlja iz Subotice. Nikola, dobar dan i hvala. Hvala puno što ste došli. Mirjana, dobar dan i vama. Hvala što nam se uključujete. Krenula bih sa vama i da nam kažete kakve informacije vi imate. Dakle, šta ste saznali? Ko puca i zbog čega puca? Dobar dan svim gledalcima TV Nova. Pa vest da se puca na severu Srbije, na severu Bačke, u Subotici, i nije neka vest za ništa. Pucnjeve su, tako reći, svakodnevna pojava koja se uglavnom dešava noću, a evo pre 2 nedelje smo imali situaciju i u toku dana i u ranim jutarnjim satima. Ja bih odmah na početku rekla da mi kada govorimo o trenutnoj situaciji u Subotici i u pograničnim najpre treba da stavimo jasno do znanja da ne pričamo o problemu vezanom za migrante, nego o problemu vezanom za organizovane kriminalne bande, grupe koje vršljaju u pograničnom području i koje su zaposlile bukvalno određeni deo teritorije u koji lokalno stanovništvo niti zalazi, niti država ima ingerencije nad tim delom teritorije gde se te organizovane kriminalne. I sad kažete vi, država ima ingerencije, država ima i obavezu da održava javni red i mir. Koliko je to primetno? Dakle, koliko je primetno da kada se... Meni je neverovatno da vidim da ste se evo vi već navikli i kažete to kod nas nije nikakva novost. Dakle, to je uobičajeno. Eto, jedino je novo što se ne dešava noću, nego desilo se danju. Koliko vi primetite da se policija hvata u koštac sa svim tim? Pa ja bih napravila malu paralelu sa julom mesecom prošle godine, kada je i tokom čitavog leta u samom centru Subotice i po čitavoj Subotici bilo izuzetno mnogo migranata koje je stanovništvo viđalo prosto na ulicama, pa čak u jednom momentu Subotice više ličio na centar Kabula nego grada u Panonskoj nizi. I tad smo imali i dosta incidenata kada je jedna situacija u pitanju stanovništva i odnosa prema migrantskoj populaciji eskalirala, da bi onda država reagovala i ti migranti su sa ulica Subotice nestali. A zašto i kako su nestali? Pa tako što su bukvalno premešteni u šume u pograničnom pojasu, dakle u samu granicu sa Subotice, u samom granici sa Mađarskom. I oni su i danas tamo. I od jula prošle godine
mi zabrinjavajuću situaciju koja trenutno eskalira, a to je da se broj tih krijumčarskih grupa umnožava i da se one zapravo međusobno sukobljavaju i od ta pucnjava svakodnevno svedočimo. Moj lični utisak, a i utisak stanovništva sa kojim sam razgovarala, koji žive u tim vangradskim mesnim zajednicama ili prigradskim mesnim zajednicama Subotice, dakle, svi smo se navikli, lokalno stanovništvo ne diraju, ne dolaze u kontakt sa lokalnim stanovništvom, međusobno se sukobljavaju i dok je tako, dobro je. Eto, to je i moj utisak, a i utisak ljudi sa kojima sam upravo danas razgovarala, prosto da ispipam i to kakav je njihov utisak, kakva je situacija. Gde je tu policija? Mi svakodnevno, svaki drugi, treći dan dobijemo saopštenja kako je privedena neka grupa od 100-150 iregularnih migranata, kako ga uprava sroči u svom saopštenju za javnost. Međutim, opet na osnovu svedočenja ljudi koji rade na terenu sa migrantskom populacijom, te brojke su zapravo realno daleko, daleko, daleko veće. A to što se pohvata i transportuje u prihvatne centre je zanemarljiv broj. Dakle, mnogo je ljudi, mnogo je nesreće. Sada ćemo, Mirjana, malo da nastavimo razgovor ovde iz studija. Meni je jezivo kada ovo čujem. Dobro je dok ne dolaze do lokalnog stanovništva i dok nas ne diraju. Šta to znači? Ili navikli smo se već. Pa i navikli smo se. Ne, to su zaista jezive konstatacije ljudi koji tu žive. O čemu se radi? Mislim, delim vaše osjećanje u smislu da je došlo do normalizacije nečega što je apsolutno nenormalno i ne. Nenormalno to je protivzakonito u krivično-pravnom smislu i eto, kako vreme prolazi, izgleda smo počeli da se navikavamo i na to da pored nedostatka vladavine prava u ponašanju graničnih policija, pa i nama susednih zemalja koje su jedan od nekoliko uzroka za ovo što imamo danas na severu naše zemlje ili na zapadu ka Hrvatskoj, došli smo do toga i da se organizovane kriminalne grupe koje nisu isključivo, barem po saznanjima koje ja posjedujem, sastavljene od izbjeglica i migranata, to je tih stranaca koji su tako tu sastali i odlučili na taj način zarađuju novac. Od koga jesu sastavljeni? Jesu lokalnog stanovništva? Jesu li to Srbi koji švercuju migrante ili su to migranti koji su se udružili? To su transnacionalne grupe. Znači ima i jednih i drugih? Ima i stranaca i domaće stanovništva, ima i ljudi koji deluju u smislu dogovaranja, ugovaranja. To je cela jedna mreža koja se prostire zapadno-balkanskom rutom i koja je od marta 2016. godine, od kada su evropske zemlje sahranile vladavinu prava na svojim granicama u smislu ponašanja granične policije, izbjeglice i druge kategorije migranata počeli da guraju ruke krijumčarskih grupa. Kako je represija rasla, kako su rasle nezakonite granične prakse, tako smo došli od toga da evo novinari iz Maglo-čistača kažu navikli smo se da sada eto nekad se puca danju, ne samo noću. I mislim da je to jedan veliki poraz za našu zemlju, mislim da je to jedan veliki poraz za region, mislim da je to jedan veliki poraz i politika Europske unije koja je, kako da kažem, vi kada čitate Progress Report, poglavlje 23 i 24, Republika Srbija ima obavezu da se bori protiv transnacionalnog kriminala, da uspostavlja efikasan i delotvoran sistem azila. Ja da kažemo jedan prihvat ljudi koji mi sada nemamo, a nije da ono što je nekim utisak da se Evropska unija toliko sada već brine, već na neki način polako gledam da Evropska unija diže ruke od nas u tom smislu i počne da nas posmatra na neki malo drugačiji način. A ove stvari, ako me pitate kako treba da se reši, ja i dalje mislim da smo mi dovoljno organizovana zemlja koja može da razoruže grupu stranaca koja dela u pograničnom pojasu. I eto, razni novinski članci. Ali vi sada kažete, mi smo, ili trebalo bi da budemo dovoljno organizovana grupa koja može da razoruža bande u pograničnom pojasu. Mislim, 100% može. Prošli put smo se sastajali, ja mislim da je bilo slično neko vreme, godine, kada smo pričali jednako o ovome. Nije se pojavljivalo u medijima, ja sam mislila da su se stvari smirile, dok nisam čula evo sada Miranu kako nam objašnjava kako je ovo manje više redovna praksa. Ili postoji i jedno normalno objašnjenje zašto policija njih ne hapsi? Ne postoji ni jedno validno pravno objašnjenje zbog čega nadležna javna tužilaštva iz tog pojasa ili ako već pričamo kako je sagovornica to rekla, organizovanim kriminalnim grupama, pa čak i tužilaštvo za organizovani kriminal. Znate, Srbija i ja sam pratio razne slučajeve transnacionalnog karaktera, na primjer, odlasci ljudi u Siriju da se bore. Znači, mi imamo sjajne, ajde kažemo, ljude koji rade u specijalnim odjeljima i policiji i tužilaštvo koje razbijaju
komunikaciju, prate te grupe i malte ne rešavaju neki problem. Mene malo brine što se ovde nije uradilo više po tom pitanju i da stavlja se veliki znak pitanja zbog čega je to tako i neke stvari koje su se pojavljivale i u Birnovim natpisima i koje je Ksenija Pavko pokazala u svom dokumentarcu, sve više i više imaju smisla, uzimajući u obzir tako da su se u tim medijskim natpisima pojavljivali navodi o umešanosti nekih tamo lokalnih policajaca, prevodilaca, koji imaju neku vezu sa lokalnim vlastima, tako da mislim da je to opasno, strašno i jutros baš kad sam pričao sa vašim kolegama sa N1, jedan od novinara iz Subotice takođe je rekao da se i lokalno stanovništvo ne plaši izbeglica i migranata, nego se plaši onih ljudi koji učestvuju u toj organizaciji i plaše se da pričaju o tome javno. E, to je ono što je meni strašno i dodatni, ajde kažemo, sloj problema koja mislim da se ovde stvara jeste da, pored možda vaše emisije ili vaših programa i televizije, većina medija će ovo interpretirati na neki način. Eto, vidite šta rade izbeglice i migranti, izvršit će jednu generalizaciju i stvarat će se jedna, ajde kažemo... A neće pričati o kriminalcima? O kriminalcima, jer kriminal mora da se razdvoji. To vam je kao kada su se Kavački i Škaljarski klan ubijali u sred Beograda, šta treba da pošaljimo sve Crnogorce na studijama kući. Mislim, ne sme da se radi generalizacija. Ne, ja vas potpuno razumem, imamo situaciju da se to očigledno u Subotici dešava svakodnevno. Taj pasivan stav u najmanju ruku sada nadležnih, pre svega pravosudnih organa, je nešto što tome da prinosi i to sam rekao, to je jedan od uzroka. Drugi su naravno prakse Mađarske, Rumunije i Hrvatske koje krše svaki dan suverenitet Srbije i teritorijalni integritet time što te ljude vraćaju nazad van svake pravne procedure i saradnje sa našim organima. Tako da vi na zapadno-balkanskoj ruti, nažalost, danas imate potpuno bezakonje koje ne generišu samo kriminalne grupe umešane u krijumčarenje, trgovinu ljudima ili neke druge kriminalne radnje, već i granične policije gotovo svih zemalja koje krše svoje ustave, zakone i svoje međunarodno preuzete obaveze kada sprovode te takozvane pushbackove. Mislim, svi znamo šta se desilo pre desetak dana. Stotine ljudi je nestalo u moru oko Grčke. To se dešava stalno između Severne Afrike, Italije, Španije. Tako da put ka Evropi je postao put na kome ljudi koji su u životu izgubili sve. Upravo zbog čitavog spleta ovih stvari o kojima sam sada pričao, države, kriminalnih grupa se izlažu nenormalnim rizicima, gube živote, a Evropa pada na testu solidarnosti, humanosti i međunarodno preuzetih obaveza da pruži podršku tim izbjeglicama. Pa eto, barem na sličan način kao što je to uređeno sa državljanima Ukrajine koji su u milionima za vrlo kratak vremenski period došli u Poljsku, Nemačku, pa ima ih ovdje i kod nas. Dobro, ako ih vraćaju, mogu da se vraćaju na civilizovan način, a ne na ovakav način. Postoje readmisija, na primjer, koja ne funkcioniše ili funkcioniše u nekom vrlo minornom broju u odnosu na ukupan broj ljudi koji dolazi. I eto, to je ta jedna kriza, krozgranična kriza i vladavine prava i ljudskih prava koja, verujte mi, evo, pokazalo se da nije urodilo plodom, nego da su se stvari zapravo pogoršale, a pogoršanje vidimo kroz to da je došlo do normalizacije u percepciji ovakvih događaja koje se dešavaju gore. To je tužno, poražavajući. Da, ajmo ponovo do Subotice, zato što, Mirana, videla sam kada je Nikola govorio o lokalnim policajcima, već tim čuvenim u Srbiji, o tom čuvenom pojmu lokalnih šerifa, vi ste klimali glavom i potvrđivali ste. Jel mi govorimo na neki način o nečemu što je javna tajna i gde se prosto ljudi neće petljati u to iz nekog svog straha, iz neke bojazni da ne ugroze svoju bezbednost, bezbednost svoje porodice? Pa, stali smo situacijom u Subotici upravo kod policije. Postoji sad već onako glasno negodovanje građana Subotice na to zašto policijima, kad se zna gde je žarište problema. I sve su učestali ti glasovi koji se čuju i od strane političkih stranaka i od strane samih građana, jer na bes lokalnog stanovništva, nezadovoljstvo, strah, kako god, za svoju bezbednost, sve je bilo upereno na migrante. O migrantima više niko ne govori. Sad je adresa. Adresa je granična policija, adresa je vojska. Dakle, taj pogranični pojas koji je pod šumama nije ne znam kolika teritorija i zaista se lokalno stanovništvo pita zašto preduzme adekvatne mere da uđe u taj pojas i da uspostavi suverenitet, jer po rečima ljudi koji tamo žive, znači, to je država u državi. Od strane ljudi koji rade sa migranskom populacijom, i oni su mi isto posvedočili, vi imate tamo grupe od 50 ljudi koji bukvalno
rade jedne od kriminalnih bandi, njih je 50, skreću se u formacijama 8+1, svi su naoružani i oni patroliraju tim šumama kao svojim teritorijom. Dakle, država, gledate ko tamo boravi i pod kakvim uslovima, nema suverenitet. Znači, tom teritorijom vladaju neki drugi ljudi, bez obzira da li su u potpunosti migranta, internacionalnih ljudi, da li su tu umešani lokalci. Dakle, država Srbija na terenu tamo nema svoj suverenitet. Da ga ima, onda treba... Vi praktično kažete, da, upravo ste sada to znači rekli, država nema svoj suverenitet i praktično ovo je na neki način okupirana teritorija od strane kriminalnih grupa. Jel vas dobro razumem? Tako je. Jeste. Moje samo pitanje je da li se to glasnost prećutno države. Da. E sad, Nikola, je li uz neku saglasnost? Ako nam vi kažete ovo je prosto toliko rašireno da i druge države članice Evropske unije se ponašaju na jednak način, jesu to neki prećutni dogovori tu? O čemu se to radi? Ja nemam te podatke da bi tako nešto rekao, ali kažem, pasivno držanje nadležnih organa otvara velike znakove pitanja koje nisam eto postojao, nego sjajni istraživački novinari koji su proveli tamo dovoljno vremena da osete atmosferu, dinamiku, strukturu takvih grupacija i delovanja. Čak su je tako i neki izbori na tako nešto ukazivali. Tako da u suštini ne mogu sad da sa sigurnošću kažem sad da prećutnujem, ne, ali opet ću ponoviti. Znate, takva ista situacija postoji između Kalea i na La Manšu, gde postoji to jedno naselje gde, opet kažem, zbog praksi Engleske prema Francuskoj, dolazi to te organizacije stranaca koji su odlučili da se upute negde. Mislim, krijumčarske grupe u Turskoj su i surovije, i naoružanije i tako dalje, koje prihvate ljudi iz Irana. I sve to pokazuje, kažem, znači, nemoguće je, mislim, i kada pogledate vesti, mislim, jednom godišnje 20 bugarskih graničnih policajaca budu uhapšeno u organizovanoj akciji upravo zbog toga. Znači, kada mi kažemo opravdano postoji sumnja da postoji najmanje ruku pasivno držanje kada postoji obaveza aktivnog činjenja, to je dovoljno da se pozove na pitanje odgovornosti, recimo, neko koje je zadužen za bezbjedno. U Srbiji nemamo. U Srbiji je jedini put kada sam ja čuo da je, recimo, prema graničnoj policiji bila organizovana ili opsežna, ili prema policiji su bili saobraćajci u Čačku i granična policija u Gradini, ili zbog švercovanja, recimo, zlata i ne znam nije čega, zbog zloupotreba na carini. Ali nikada nisam čuo... Nisu to bila dela vezana za migracije, barem ne u nekom, ajde kažem, organizovanom smislu. I, kažem, ne mogu sa sigurnošću da tvrdim da je tako nešto sigurno, ali ne mogu ni da isključim tako nešto iz prostog razloga što ni jedan nadležni organ koji treba da održi konferenciju za medije, znači ne neki ministar koji će sutra tamo da ode, da ih postavi dole na podu, ovi će s dugim cejima, nego, znate, javno tužilaštvo ima apsolutno pravo da se oglašava o svemu. I zapravo javno tužilaštvo treba da se oglašava u pogledu svih krivičnih dela koje se gone po službenoj dužnosti. Da li je to viši javni tužilac u Subotici ili za organizovani kriminal ovde u Beogradu, to je potpuno nebitno. Ali je dužnost nadležnih pravosudnih organa da nas kao javnost izveste o merama koje se preduzimaju na suzbijanju kriminaliteta bilo kakve vrste, pa tako i krijumčarenja, trgovine ljudima, iznude. I Boga pitaj šta se sve tamo dešava. Mislim, ja sam sad isto malo zgranuo kad sam čuo da postoje neke informacije i sve. Pa ne, ovo je formacija 8+1, da ovo su... Ali meni je prosto neverovatno da neko nije odgovarao za to u najmanju ruku, zašto nije učinio ništa, a bojim se da kada mi neko istinski teo tamo i da kopa, da bi mnoge stvari... A se šalje signal, Nikola, nečinjenjem? Dakle, jel se šalje signal i da li se širi onda opasnost da mi o svemu ovome onda ne slušamo samo iz Subotice i okoline Subotice, već granica sa Evropskom unijom je mnogo šira od toga? Pa mislim, nečinjenje je apsolutno. Evropska unija sama ne čini ništa na svom unutrašnjem nivou da spreči, mislim, ponašanje Mađarske, koja nije generator, koja je bila inicijalna kapisla za brojne stvari koje se loše dešavaju ovde. Koje, postaje se pitanje sada odgovornosti, evo samo grčke obalske straže, koja ne znam šta je trebalo da se desi, da se 700, 800, da preko 1000 ljudi prema nekim podacima nestane zauvek, ako mora toga više stotina dece, i da se tek sada otvori istraga, pa oni jesu pre nego što su potonuli bili u kontaktu sa hrvatskom potencijalno, tako obalskom stražom, koja ih je gurala nazad, ne znam, ka Turskoj ili odakle god. Tako da, zašto treba da čekamo da se kao prošlog leta desi neka teška pucnjava, ili zašto u Grčkoj mora da nestane 1000 ljudi u moru, da bi onda odjednom se javila jedna masovna lančana saosećajnost, kao i kada se udavio onaj dečak, sećate se svi slike na obalama Grčke, onda su se svi odjednom potresli, ali to se brzo zaboravi, a to pasivno držanje ili to neadekvatno delovanje, to je ne menjanje ničega, ništa se nije promenilo dana kad se to dete, kad je isplivalo na obalama nekog grčkog ostrava, do dana kada su se ove ljudi podavili. Tako da svi dosta pričaju, malo se radi, a politike koje se kroje, koje praktično Srbije tu ne može čak i ništa.
koje se kroje na nivou Evropske unije u smislu reforme zajedničkog sistema azila, idu u pravcu da se takve stvari intenziviraju, da se uviju u nešto što je, kako da kažem, daleko blaže, lepše i humanije izgleda, ali u praksi je realno surova i drugačija. U Srbiji svake godine, pa mislim, pitajte komesarijat koliko su ljudi sahranili, koji su se podavili, koji su udarili vozovi, koji su se kačili na vagone. Pa verovatno su od 2016. na ovamo više desetina ljudi izgubilo život samo na našim prostorima. Između Bugarske i Turske, znate, ljudi ginu konstantno. Za neke se ni ne zna gde su. I dokle god, mislim, čak i ovi krijumčari su mi najmanji problem u smislu toga da su oni samo jedna od nus pojava. Daleko je mi je teže kada čujem da, ne znam, granična policija, nadležni uniformisani policajac bilo koje zemlje je spreman da te ljude ostavi na otvorenom moru, da ih ostavi u šumi na minus 11, kao što je to bio slučaj u februaru 2017. godine, da je naš Ustavni sud rekao da jesu predstavnici SGP Gradina proterali ljude nazad u Bugarsku. Dana niko nije pitao ko je bio tog dana u toj smeni. Na osnovu odluke Ustavnog suda i takvih odluka Ustavnih sudova Austrije, Italije, Slovenije, Hrvatske, odluka Evropskog suda za ljudska prava, kojih nema mnogo, ali kada se ustanove, sadrže vrlo flagrantne nalaze koji ukazuju na sistemsko ponašanje, ne na neki izvan incident. Prosto, eto, kada radite ove 10 ili 12 godina kao što ja radim, ja se ne iznenađujem, ali, eto, vi nekad pokrenete tu temu kad se desi nešto loše, ali svakodnevno se generiše ljudska patnja, svakodnevno ljudi beže iz nekih jezivih delova sveta gde više ne postoji praktično ništa. I prosto, kada, kažem, meni je taj primer, i mnogo sam srećen što je Evropa pokazala da može da bude solidarna prema Ukrajincima, ali ti dvostruki aršini koji se pokazuju su nešto što, ja mislim, da će se obiti o glavu svima nama, Evropljanima, i u ne tako dalekoj budućnosti, jer zaboravljanje na vrednosti i konvencije o statusu izbjeglica i Evropske konvencije o ljudskim pravima je nešto što je u prošlosti čovečanstvo dovodilo u daleko teži položaj nego što je danas. U ružno vreme živimo. Mnogo vam hvala što ste bili naš gost. Hvala. Hvala najlepše. Mirana, mnogo hvala na uključenju danas. Hvala i vama. Hvala mnogo. Mi nastavljamo sa emisijom i vidjet ćete ove priče. Saznaćete kolika je zaista šteta od poplava u Novom Pazaru. I kako se Pribojci bore sa klizištima. Dolaze na Max Kočetov i Aleksandar Simić. U toku je sanacija štete koja je nastala posle poplava u Novom Pazaru. Do kraja jula trebalo bi da počne isplata oštećenima, a građani mogu da se prijave štabu za vanredne situacije sve do 14. jula. Kako žive oni kojima su poplave pre dve nedelje promenile život, to ćete vidjeti sada. Meštani poplavljenih novopazarskih naselja polako se vraćaju normalnom životu nakon poplava koje su im uništile sve što su kućili decenijama. Na sreću, žrtava ovoga puta u Novom Pazaru nije bilo, ali je šteta velika. Voda se povukla, situacija je katastrofalna, pogotovo kod mene i kod ovog podstanara. Sve mi je otišlo, sve. Da li će biti neke pomoći od strane opštine? Vi ste prijavili štetu? Sve je to, dolazili su. I nadam se, ne znam, neki su se malo javili da kao da pomognu, da li je to istina, da li je, ne znam. Ali stvarno, kompletno je domaćinstvo koje smo kućili negde 45 godina sa kućom i tako, to je otišlo sve, jedino kuće ostalo. Najviše problema napravila su klizišta, zbog čega se na desetine porodica još uvek nije vratila u svoje kuće. Izgleda ovde, dok je neko ne podine, neko grozine, to je u državu tako. E sad, vidjet ćemo. Žalili smo se, išli, svi su nam obećavali, doćemo, vidjet ćemo, učinit ćemo, niko nije došao. E sad je novo otišlo sve. Apelujemo da dođe, da se vidi, da se ovo sanira ljudima koliko može, da mogu da borave u kuću. I ovi ovde, i ovi ovde. Najviše mi je žao bilo neke šifunjere, ali sve to polomišani zetovi. Maći ovo, pa ćemo vidjeti. Tako da imam dva frižidera. Ona su ostala, drugo, sve je otišlo. Šteta nastala usled poplava popisana je, a građani do 14. jula mogu da se jave štabu za vanredne situacije i prijave isto. Čini se da je najveća šteta na putnoj infrastrukturi i ona koju su napravila klizišta. Komisija za putnu infrastrukturu je skoro završila svoj posao i prema podacima koje smo dobili od njih, samo u junu mesecu zbog ovih obilnih padavina, štete negde iznosi preko 30 miliona dinara. Da podsjetim da je i tokom aprila i maja meseca takođe bilo
velike štete na putnoj infrastrukturi. To je posebna priča. Znači, samo da ponovim da je u junu mesecu na putnoj infrastrukturi šteta preko 30 miliona dinara. Komisija za građevinske objekte je obišla preko 60 objekata za stanovanje. Još ima prijava i na kraju ćemo da i tu da vidimo kolika je šteta. Ali mogu odgovorno da tvrdim i ono što sam video na terenu da je šteta velika, da je veliki broj kuća poplavljen, trenutno uslovi za život tu više nisu. Mi smo evakuisali prema našim podacima 21 osobu, čini mi se 7-8 porodica kojima je ponuđen smeštaj. I oni će dok se ne obnovi njihovi domovi biti smešteni. Građani Novog Pazara očekuju da država i lokalna samouprava što pre krenu sa isplatom štete kako bi se objekti za stanovanje sredili, a život se vratio u normalu. Katarina Radović, Televizija Nova, Novi Pazar. A sad idemo u Priboj koji je očigledno na klizištima. Svaka veća kiša Pribojcima napravi probleme. Aktivira stara, iznedri neka nova klizišta, odnese puteve, ugrozi živote ljudi. Poslednje nevreme je pokrenulo staro klizište u Pribojskoj banji na putu Banja Gračanica. Klizište u Pribojskoj banji pojavilo se prvi put pre 20 godina. Sanirano pre 15-ak, urađen je i asfaltni put, ali je zbog obilnih padavina on popucao. Opštinari su ga nasuli, ali to je samo prelazno rešenje. Ovaj put se mora sanirati što pre, jer on ugrožava maltene celu banju. Ogromna je površina u pitanju i veliki je dotok vode. Ta voda dolazi iz jednim delom iz Gračanice, odnosno takozvane čuvene divske livade, i ona se mora sanirati što pre, jer će ugroziti same izvore bazena u Pribojskoj banji. Put Pribojska banja-Gračanica neprohodan je već nekoliko dana, pa meštani koriste alternativni pravac koji baš i nije siguran. Ide do Bljeskovca gore prema Upcu taj ovaj put. Znači ima stanovnika, kako nema, Baceti, Stojići, Gračanica čitava gore, Nestorovići, Babići, Polići, Manas, Sila. Pa nije kakvi, ovde ne smije niko. Sve se otišu. Nije za život ovo. Ispitivanja zemljišta koja su rađena pred 20-ak godina pokazala su da u Pribojskoj banji ne bi smelo ništa da se gradi, a gradi se. Da bi problem puta bio trajno rešen, potrebna su milionska sredstva. Ovo se ne može uraditi preko noći. Ovde se mora uraditi veliki drenažni sistem. Nisam iz te branše, ali pretpostavljam u razgovoru sa ljudima koji rade taj posao da treba da se uloži mnogo, to je cirka možda 4-5 miliona, da bi se ovo saniralo. Pre 9 godina klizište je ugrozilo i 5 kuća porodica Islamagić i Stanojević u Pribojskom zaseoku Marijanovići. Opština im je tada izdala rešenje o iseljenju i neko vreme plaćala stanarinu. U januaru ove godine dugovali su im čak 26. Danas smo dobili od predsjednika obećanje da će isplate biti nastavljene nekom normalnom toku, bar ove redovne, što se tiče za ostali najverovatnije ne. Nešto značajno, znači, nije se promenilo apsolutno. Ni na pitanju terena sanacije klizišta, ni ispitivanja, ni pitanja izgradnje ili projekta ili izgradnje stanova. Umeđu vremenu, kao da su svi zaboravili Glišinu vodu. Naselje iznad puta koje spaja Novi i Stari Priboj i u kojem je već godinama 30-ak kuća ugroženo odronima. U slučaju da se čitavo brdo pokrene, osim ljudskih života i imovine, bio bi ugrožen i magistralni put Priboj-Bistrica. Iz opštine Priboj niko nije želeo pred kameru. Saznali smo da se klizište u banji sanira deo po deo, te da se radi na trajnom rešenju stambenih problema meštana Marijanovića i Luka. Možda im se ne žuri, jer ministar Momirović prošle godine reče da će Priboj za 5 godina biti kao Švajcarska. Samo nije rekao u čemu tačno. Snežana Ostojić, Televizija Nova, Priboj.